E sad, znate onu čuvenu rečenicu, kakve su vam misli, takav vam je život. Moja gošća bi rekla, kakvi su vam hormoni, takav vam je život. Za koga su važniji, za žene ili za muškarce? Zašto i kako nam oni određuju sve dobro i sve loše u našem životu? Možemo li ih i kako uopšte kontrolisati? I šta donosi Međunarodni simpozijum za endokrinologiju pola, čiji je domaćin Beograd, 20. oktobra? Kakav je zdravstveni karton jače, kakav slabijeg pola u Srbiji i ko su njeni najdraži pacijenti? To su samo neka od pitanja za profesorku doktorku Svetlanu Vujević, direktorku klinike za endokrinologiju i organizatora ovog skupa koji će biti 20. oktobra. Ona je moja gošća. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu vama, vašoj televiziji koja uvek prati sve i radi u interesu naroda Srbije. Da, lako je nama da pratimo vas kad vi radite tako lepe stvari. E, sad, da vas pitamo, od jutros pričamo ovo što se dešava od subote u Izraelu. Pre toga imamo naše ovde probleme na Kosovu. Bila je Ukrajina, bila je korona, svašta je bilo nešto u poslednjih samo 2-3 godine. Utiče li to na naše hormone? Utiče li to na nas? Srbija je posebna teritorija na planeti Zemlji. Po čemu? Vinčanska kultura, kultura lepenskog vira, transgenetika koja nas prati i ideje umnih ljudi ovih krajeva su jedinstvo koje bi trebalo ceo svet da iskoristi. Ratovi na raznim mestima se vode zbog ljudi koji imaju određene vrste kompleksa i nisu sigurni u to što rade. Moćni su oni ljudi koji imaju znanje, koji mogu da pomognu miru, blagostanju i tome da bližnjima bude dobro. Da imaju svetosavski mir u svojim dušama i dobre hormone. A to je jedno jedinstvo koje naši ljudi imaju na ovim prostorima. Ali ih treba podsjećati na to ko smo, koliko trajemo, koliko je oko Prizrena bilo bogomolja, 365 nekada, i kakva je Srbija uopšte i na severu i na jugu, i u Vojvodini i svuda, i da sav svet izvuče iz Srbije ono što je dobro, a mi da damo svetu ostalo. Tako treba da nas posmatraju svi ovi sa strane, ambasadori svih zemalja, da shvate drugu poruku. A vidite da mi nismo svesni toga, kamoli sad stranci da nas gledaju. A mi moramo da učimo decu od osnovnih škola za ovo što imamo, a ne znamo da imamo. E sad dolazimo do hormona. Da bismo bili u top formi, da tako kažem, i da bismo bili takvi da damo svoj maksimum, moramo da imamo odlične hormone od puberteta do 100 i neke godine i da pomeramo granice. Do 120, tako smo rekli prošli put. Ma i da ne ograničavamo, eto. O čemu se radi? Na naše telo deluju stresori i naravno kad vidite one sve potresne scene, da ih ne nabrajamo, ne može niko normalan da ostane ravnodušan. Mogu neki psihički izmenjeni ljudi, ali svako normalan će reagovati. E sada, ako su nam hormoni dobri, mi ćemo primiti taj stresor, obraditi ga i napraviti svoju reakciju koja je odbrambena, pozitivna, a da ne uđemo u bolest. Ako nam nisu dobri hormoni, slomit će se naša odbrana i kreću bolesti. Neko će dobiti infarkt, neko izliv krvi u mozak, neko će da dobije šećernu bolest, visok pritisak itd. I onda dolazimo do prevencije. Šta je najvažnije? Kako da sačuvamo naše stanovništvo u tim svim svetskim zbivanjima? Time što ćemo uložiti u sprečavanje bolesti. Dobro. U to da ispravimo medicinski ono što treba, ali na drugoj strani da vidimo bližnjeg svoga, da vidimo osobu sa kojom smo, da porazgovaramo, da bacimo telefone nekada. Da se slušamo i da se čujemo. Da se čujemo, da pomognemo jedni drugima, da nemamo samo okrenute misli ka sebi, nego ka drugima. A sve smo više okrenuti samo se. Jer ako nekome učinimo, ispunit će nas božanska lepota i dobit ćemo ideja kako dalje. Da niko ne bude gladan u Srbiji, da investiramo u Srbiju punu novih tehnologija, da prati svet, ne da prati svet, da daje ideje tom svetu ostalom,
Jer ne zaboravite, ovo je Teslin narod u godini Tesle. Mi slavimo Teslinu godinu sada. I to je narod tog čoveka i drugih moćnih, pametnih, mudrih ljudi. I mi možemo mnogo da pružimo na taj način. Kako? Evo ga, preventivom, dobrim hormonima od detinjstva pa do kraja. A ako se nešto dešava, tu su timovi visoko specijalizovanih lekara. I evo, ja moram krenuti od mog nacionalnog centra koji je i toliko napravio dobrog u poslednje vreme, da je tu takva ekipa lekara koji su svetski. I mi znamo da mi imamo dobre stručnjake, to nikad nije bilo sporno, ali vi ste odnedavno i na čelu klinike za endokrinologiju i ja bih sad vas pitao koje boljke u ovom trenutku, a što se tiče vaše oblasti, najviše muče Srbe? Brojne su bolesti vezane za psihičko stanje, a koje direktno uslovljavaju i ova druga sva stanja. Naime, ako je neko uplašen, ugrožen psihički, onda će naravno da se pojave bolesti u organima gde je čovek osetljiviji. Pa tako idu redom ove bolesti od dijabetesa, pre svega, preko gojaznosti, jer neko u tom očaju, u strahu, jede mnogo. Pa onda sama gojaznost je zapaljenje. Onaj koji je gojazan, on već ima zapaljensku reakciju i na nju lako dođu infekcije svih vrsta. A što je štitna žlezda u porastu? Štitasta žlezda takođe je žlezda koja odgovara na stresore. I zato oni ljudi koji su direktno izloženi stresorima moraju da se zaštite, ako ne, razgovorom, prijateljskim odnosom i svim onda lekovima za neko vreme koji će im pomoći da shvate da i nije to sve baš tako. Da drugim očima sagledaju šta god daje situacija koja nailazi i da ih sklonimo, da se malo poleče pa da se vrate na svoj posao. I mi to i radimo. Čak u našu zemlju dolaze, evo u ovaj naš centar, doktori iz inostranstva da uče, a kako to treba, pa odlaze u svet. Dakle, ne samo suprotno, nego znači, i ovako. Znači, delimo znanje, nismo sebični. Ne da delimo znanje, nego široko ga delimo. I kad me pitaju Nemci ili, evo, sada Italijani, nekoliko ih je kod nas, možemo li da dođemo? Naš odgovor uvek možete, kad god, jer Srbija deli znanje. Da vidite da može i koliko može. Šta ćemo s tim znanjem, kako ćemo ga usmeriti u pravcu kada imamo informaciju da je sve manje žena danas sve teže ostaje u drugom stanju? Skoro sam održala predavanje u Narodnoj biblioteci koje je bilo vezano za činioce spoljašnje sredine koji nas ugrožavaju. Od plastike pa do efekata NATO bombardovanja. Ja sam napravila studiju od 1999. godine pa do danas koliko je žena u Srbiji ranije izgubilo menstruaciju zbog efekata osiromašenog uranijuma u zemlji, pa nadalje. Nekad to nije popularno za objavljivanje u svetu, ali znate, ja sam samo naučnik, doktor koji je svedok zbivanja, koji je sa mojim poštovanim pacijentima boravio, učestvovao, borio se u tim 90. i 99. godinama i gledao sve te bombe i bio na ovoj teritoriji i ostao ovde i ja svedočim o daljim zbivanjima. Znači, mnogo žena je oštećeno, ali i muškaraca, zbog smanjenja broja spermatozoida. Možemo da se borimo protiv tih ostalih činioca spoljašnje sredine, vrlo jednostavno, smanjenjem plastike, ubacivanjem stakla i tako dalje. To su neki, u svakodnevnom životu se može to sve promeniti, ali ono što je ostalo u zemlji i što ostaje hiljadama godina i što će se prenositi, moramo da smanjimo time što jačamo našu odbranu. Ako je naša odbrana jača, a to je spavanje što pre oko 10 sati, ispravno jelo, bez prevelike fizičke aktivnosti ili umerene, normalne, topla ljudska reč, ljubav, prijateljstvo, odnosi dobri u porodici sa okolinom, to je nešto što nam jača odbranu, svakome jača odbranu. Jer moramo biti svesni da smo svetlost u kosmosu. Mi smo prolaznici ovom planetom. Ima nas ili ne, za čas. Ajde da učinimo da nam je bolje svima.
u svakoj oblasti. Ne može jedna osoba da promeni Srbiju, ali mogu svi dobronamerni ljudi, vi najbolji u svojoj emisiji, mi u medicini, neko u politici, neko u ekonomiji, jasno, u inženjerstvu, u robotici i tako dalje. To je ta neka nova, lepa Srbija udruženih, pametnih ljudi koji daju sebe jer su patriote iskreno. I ajde da pričamo o toj vojsci, o tim hormonima koji su nam jako važni za tu odbranu o kojoj vi pričate. Kako mi da prepoznamo, šta su ti prvi simptomi koji će nam reći nije ti nešto u redu s hormonima? Šta damama, šta muškarcima? Organizam javlja. Mi samo moramo da ga nežno osluškujemo. I kad nam nešto javi, a mi to ni podaštavamo, i mi kažemo, ma mogu ja još, ma nema veze. Današnji život, savremeni život je visoko zahtevan. On traži da radite za 5 osoba, posebno žene. Koliko misli da su nešto uspela i mi sve, da smo se izborile za nešto, toliko je više obaveza. Međutim, sve treba malo delegirati i na druge i shvatiti da nismo mi jedini. Ima drugih koji mogu neke stvari da urade i ne moramo baš sve, ali moramo da napravimo balans u telu. Kad se jave simptomi, javiti se odmah lekarima odgovarajućim, ali onima koji će to razumeti. Da, i ali šta su nam dalje. Prvi simptomi? Kako prvo prvi mi simptomi da ih razumemo? Mogu da budu lupanje srca u miru, nesanica, često buđenje noću, preznojavanje, uznemirenost, naglo dobijanje u težini, nekontrolisano. Jedemo istu količinu hrane, ali se gojimo odjednom. A kažemo, lepi nam se sve. I sve se lepi, a ništa ne jedemo uopšte. Najčešće to čujemo od tih. Ili suprotno od ovog koji je jako mršav, ja neprekidno jedem, ali ne mogu da se ugojim, to čujemo. Međutim, nije naravno tako. I nadalje, nemati prevelika htenja u onome što ne možemo. Shvatiti da mi nismo sve mogući i da ne možemo da ispravimo sve, imati limite i malo želje spustiti do realnosti. Nemati nemoguće želje, jer onda će telo da se usprotivi i ubacit će nas u bolesti. A onda, znate, kad neko kaže nemam dnevno sat vremena za svoju dušu, za svoje želje, kad mu se desi bolest, leži u bolnici 24 sata i gleda u tačku. I onda ima sve vreme ovog sveta. Ali je organizam uništen. Moramo da čuvamo svaku osobu u našoj zemlji, svakog pojedinca od bebe do najstarijeg stanovnika, jer se pomeraju i limiti godina. I tu učim moje studente i doktore da više limiti u godinama ne postoje. Postoje sjajni ljudi sa 90 godina koji imaju takve ideje i prave divne poteze. I energiju. I energiju. I prave takve mudre poteze iz senke ili drugačije, ali za opšte dobro, da sve njih treba čuti. Od onog studenta koji ima prekrasnu ideju, ja ih samo pozovem i kažem, imaš odličnu ideju, idemo da radimo. Pa ali nisam formalno zaposlen, ma bit ćeš zaposlen, idemo da radimo. Doći će i to. Jer kad se radi, to se vidi. Ne može neko da kaže, ne radi neko kad radi ili ako ima ideju. Ideja nađe put, te tako te sve ljude treba objediniti, a mi imamo kritičnu masu pametnih ljudi i treba ih uputiti ka istom smeru, a to je sve što je pozitivno za Srbiju. Da. Ali u svom ovom ludom načinu života, tempu, radimo za petoro, kako ste rekli, žene mnogo više, mnogo manje žena sve ređe ostaje u drugom stanju. Jako su nam važni seksualni odnosi u svemu ovome što ste pričali i oni utiču na naše zdravlje. E sad, a kako? Kako sad od svega ovoga što smo nabrojali, kako imati kvalitetne seksualne odnose? Evo ovako, seksualnost je na jednoj strani, a na drugoj strani su problemi pod znacima navoda svih vrsta. Dakle, centri u mozgu koji su odgovorni za ono da je neko zabrinut, da je u problemima, su suprotni od onih za užitke, za seksualnost, za ljubav. Tako da, kako god da živimo i radimo, mi moramo da odvojimo vreme za svoje intimne trenutke i da sa nekim koga volimo provedemo određene odvojene sate izvan svega, bez telefona, bez svega drugo što skreće pažnju u prirodi i za to ne treba novac. Nikakav. Treba samo izaći i prošetati u naše prelepe parkove. Videti pticu i biljku i nebo i držati se za ruku.
za početak, pa onda nadalje. Jeste. I to ne traži ništa, osim otvorena srca i da nam se neko dopadne. Pa da, vidite koliko je prosto kad vi to kažete, koliko je to jednostavno. Ali kad je neko okupiran, on ne može da se iskanališe da misli tako. Mora u nekom trenutku da razmisli zašto njegov život ide loše ili zašto se razboleo. I znate šta je još važno, šta je predlog? Svi bismo trebali da ručamo oko 1 sat. Što? To je mnogo važno zbog metabolizma, hormona, insulina i ostalih, koji traže u to vreme unos energije. Govorim o ljudima koji ustaju ujutro normalno i ležu u 10. Govorim za tu grupaciju ljudi, ne za one koji rade noću ili tako. Jer su naši biološki ritmovi stari 20 miliona godina i oni danas određuju kako ćemo mi da živimo. Što više pokušavamo da ih srušimo, bilo čime, obavezom ili bilo čim, oni će srušiti nas. Tako da, svako od nas može da ruča u 1, u svim ustanovama. Tako se na kraju u svetu i radi u većini zemalja. I onda će i biti efikasniji, imat ćemo veći radni učinak. A jedan običan ručak koji traje 20 minuta, priznaćete, nije vreme koje je neko potrošio bespotrebno ili vreme za koje će neko da umre što neko ne radi, recimo. I kad sam rekao malo pre u najavi kakav je zdravstveni karton dama, kakav muškaraca, ko više traži pomoć? Najčešće više traže žene, jer muškarci ni podeštavaju svoje tegobe. Sve dok se ne desi veliki događaj. Evo, u poslednje vreme, interesantno, u avgustu je u Beogradu bilo puno muškaraca koji su naglo pali i umrli na ulici, a bili su zdravi, sa 50 i nešto godina. Na primer, zašto? Zbog pucanja krvnih sudova. A zašto? Neki od njih su imali česte stresore koji dignu pritisak naglo do 200 sa 100, a inače je normalan pritisak i kad neko meri u miru sve je u redu. Ili druga stvar, ako rade neke od velikih teških vežbi koje pojačavaju pritisak u grudima. Dakle, ima neke stvari koje mi možemo i da promenimo u tom svom životu i da ne dođe do takvih strašnih iznenadnih događaja koji nam promene sve. Da, i opet se vraćam na hormone, ove polne hormone i kod muškaraca i kod žena. I Svetska zdravstvena organizacija, a ako se ne varam, a vi me ispravite, je od borda ginekoloških endokrinologa u svim zemljama tražila da promoviš upravo to da na prve znake menopauze ženama se uvede terapija koja bi, ali, gde ne bi osetile pogoršanje kvaliteta života. I muškarcima od 50 ili 45. Nadalje takođe. Ja sam u okviru tog svetskog borda referentna za Evropu i Aziju. Tako da imam podatke sa ova dva, da kažem, dela sveta, šta se dešava i mogu da kažem da je Srbija među vodećim zemljama u tome šta sve obezbeđuje svojim građanima preko fonda osiguranja, da može da se uradi bez plaćanja, čak u domovima zdravlja, i još malo samo da se poboljša dolaženje tih lekova koji su specifični, jer je cilj da se iz reproduktivnog perioda u ove kasnije godine prođe bez jedne tegobe. Dakle, da neko ima i 70, i 80, i 95 godina, a da nema bolesti, to može. Ako se isprave hormoni, ako se doda svakoj individui, tačno onoliko koliko nedostaje. Ne mogu svi isto da uzimaju, to je razlika. Jasno. I zato ja učim ovaj sve veći broj lekara da mogu da pruže usluge velikom broju stanovništva i da time nemamo bolesti. Prema tome, štedimo fond, štedimo novac fonda, a ljudi žive kvalitetnije. I duže. Što je najvažnije, duže, ali ne samo duže, nego kvalitetno. Kvalitetno. Da neko sa 95 ima normalne seksualne odnose. A zašto da ne? 95 godina. Da, zašto da ne? Muško-žensko. Da, bez obzira. Ako je praćen od 45. 50. sa normalnom dozom hormona, normalnom, ne predoziranom, ne govorim o bilderima, ne govorim o zloupotrebnih... I uzimanje na svoju ruku, jasno. To sve ne govorim, ali ako je tačno dozirano, onda mi pravimo balans biološkim principima koji su vladali u srednjem veku ili u doba starog Rima, kada je biologiji bio potreban organizam ljudski samo za reprodukciju. Posle toga više ne. A ako ne može se reprodukuje, može da umre,
i to je okrutno, ali biologija to htela, hoće to i danas, kada se uđe u menopauzu. E sad ovo što ste vi pričali, ta hormonska terapija, mogu tako da je zovem, hormonska terapija, da, to je odavno su preuzeli, naročito u tamo Hollywood i svi ovi, pa smo se svi kad smo videli na Wimbledonu ili na Roland Garrosu, nećem se da je bio, kad smo videli Brad Pitta koji ima 60 godina, kad smo svi rekli pa kako ovaj čovek ovako izgleda kao mladić. I sad ide ta priča, jeli, da ceo Hollywood je na toj hormonskoj terapiji. Što su oni pametniji od nas? Ili smo mi i dalje u tom tabu što se tiče hormona? Znate kako, kada smo mi osnovali naše udruženje koje se time bave, to je bila 2002. godine, onda je iznad Srbije bila crna rupa. Nije bilo na mapi Srbije, odnosno na mapi Evrope, nikakvih podataka iz Srbije o tome. A bilo je ljudi koji su se bavili. E onda mene to zaintrigira, kad nečeg nema, ja volim da ga izmislim ili da krenemo. I krenuli smo u žestoku akciju da ne Srbija bude na mapi, nego da bude vodeća među zemljama koji to rade. Te tako sada imamo zahteve brojnih poznatih ljudi iz raznih sfera koji dolete u Srbiju da dođu, da dobiju terapiju, da odu, jer smo mi veoma konkurentni u odnosu na ostale zemlje. I onda naravno ponude nama koji evo imamo najuže znanje iz te oblasti da živimo i radimo bilo gde u svetu za ne znam kakav novac, ali moj zavet je Srbija, pa evo ostajem ja ovde sa drugim idejama. I vi kažete da ste ponosni što ste najbogatija Srpkinja. Po čemu ste najbogatiji? Uvek. Pored ostalog, po mojim bebama koje se rode u nemogućim situacijama, čak kod žena koje imaju 50 godina, 51, 2, pa pomeramo granice i tu se svi iznenade, a za 10 godina je to normalno. I drugo što pomažem bilo kojoj osobi, da nema ni jednu tegobu, da je srećna, nasmejana, dobra, bez bolesti. Jel znate koliko beba ste do sad pomogli? Preko 3000, ali u nemogućim situacijama. Znači, ne računam one kojima malo pomognem, ali ovo su samo oni koji su otpisani od strane svih drugih. I rečeno je, vi nema šanse da imate dete. To je preko 3000 do danas. Zamislite da vas 3000 beba pozove, 3000 dece pozove na rođendan. Ja sam srećna jer znam da mnogi, zahvaljujući ovakvim emisijama, čuje, vide i ja osjećam tu energiju. Ja sam čovek dobre energije koji smatra da i onoga ko ne voli ili mrzi ili sve možemo da nekako preobratimo i da mu pomognemo, jer ima probleme i tegobe i tu energiju osjećam. Ta energija mene čuva, drži i daje mi snagu. Da. I vidi se to. I za sve ove godine koliko vas znam. Hvala puno. I ajde sad da kažemo o ovom, što ceo svet dolazi kod nas i šta će oni naučiti, šta ćemo mi naučiti od njih, ko dolazi sve 20. Evo kako, ove godine smo odlučili da to bude samo jedan dan. Sljedeće godine već najavljam, jer ja uvek unapred mislim za najmanje 5 godina, ali i mnogo više. Sljedeće godine imamo veliki kongres od 3 dana sa onako svetskim kremom profesora. A ove godine su probrani i to teme će biti za svakog od tih profesora moj najinteresantiji pacijent za celu karijeru. Sad zamislite nekog ko je pregledao 1000 ljudi. A možete vi da izdvojite. Ko je to najinteresantniji? Biće 38 predavača i svi će morati kratko sažeto da ispričaju. Sve se održava u Narodnom pozorištu, našem prelepom, obnovljenom, baš onako ponosu našem, i biće krasno, jer treba spojiti lepotu kulture, umetnosti, medicine. Srbija sve to ima uz lepe ljude, mentalno pametne ljude. Tako da će doktori imati priliku, nadam se da će svi stati tamo, da čuju sve to što ih interesuje i tako učiti ne samo doktori iz Beograda, nego iz celog regiona, jer ne treba zaboraviti, Beogradski univerzitet, Medicinski fakultet je najjači, ne u regionu, nego i mnogo šire u Evropi, a tek ova oblast, da ne nabrajam, tako da je veliko interesovanje i svi kažu, ako vi nešto organizujete, dolazimo. Zašto? Zato što su to nove stvari. Nijedno predavanje ne sme da se ponovi, mora da bude novost svetska. I sve će biti svetske novosti. Te evo, za sve zainteresovane će to biti interesantno, to i znaju. A bit će posvećeno svemu od adolescencije do te stoji neke, a vezano za polne hormone, međutim, kad kažete polni hormoni, to znači za celo telo.
od mozga pa do kostiju i ostalog, jer polni hormoni su prisutni na svim krvnim sudovima, što znači u celom telu. Iako ne rade dobro, trpe svi organi, od srca pa nadalje. Da. I samo mi reste za kraj. 3000 beba u nemogućim situacijama, plus ove, plus svi ostali pacijenti. Je li imate već vaš slučaj o kom pričate? Naravno. Vrlo interesantno. Doću da čujem. Izvolite. Doću da čujem iz te bogate karijere, šta je vama najzanimljivije. Dobrodošli ste uvek. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama što pratite najnovija zbivanja u medicini. Hvala.